To vam najbolje ide u prodavnici, otvorno pitanje. Da li ste čuli za opciju? Tako je. Čovjeku se, kad se pokazuje katalog, pokazuje olupko. Znači ovako. Evo, posmatrajte sad. Meni i Bobića, tako. Ja njemu nešto pokazujem. Samo, da bi bilo, i uvijek ljudima stojim sa leve strane. Ja to. Smatram da je jedan revolucionaran potez u odnosu na našu trenutnu situaciju, zato što smo svi zaglavili do nekog maksimuma, mislim da ima još mnogo, mnogo mera koje treba da preduzimo da bi naravno bilo poboljšanje. Čitavu priču ćemo prevesti na jednu analizu. Šta smo mi sad uradili na sadašnji problem?